Ima da nam, kada ne znam šta da radim. Ovako pravim male ružice. Ko je šta pravio, a i da li je zaista trpeza četvrte domaćice tima So izgledala? Kao za scenu, jel tako? Las Vegas. Vidjet ćete na večeri kod Branke Sovrlić. Branka, reci nam. S ovim će se odaševiti. Ponedeljak u 22 na prvom.